Filipe, izvoli. Upravo tako, drage kolege, dobro jutro. To si sa sunčanom jutru za vas dvoje, goste u studiju i naravno naše najdraže gledaoce. Jutro si jedan izuzetan kadar, da kažem, jutro si jedno izuzetno uključenje. Nalazimo se kod jednog od najboljih naših automobilista, da kažem, vozača, gospodina Jovana Joce Rogulića i njegovog saradnika, da kažemo, gospodina Brace, koji je kod njih ovde jedan od najbitnijih ljudi u timu. Spremaju se velike automobilske trke. Dobro jutro za vas. Dobro jutro za vas. Odlično. Dobro jutro. Pozdrav za vas i vaše gledaoce, naročito za našeg Sarapu Dragog. Tako i Svetlanu nismo. Vi ste nekako automobilisti, a tako obično na trke dolaze pored izuzetnih muškaraca, dolaze jako lepe žene. Tako? Pa, da, može da se kaže, može da se kaže da je tako. Ovog jutra imamo da najavimo jedno automobilsko dešavanje koje će se dešavati na obroncima Zlatibora, u organizaciji Automobilskog sportskog kluba Zlatibor. To je otvaranje sezone kod nas, pa bi ovim putem hteo da pozdravim sve gledalce i da ih poželim da dođu da pogledaju tu trku na Zlatiboru, koja će biti izuzetno atraktivna. Biće mnogo vozača iz Srbije i regiona, iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Hrvatske, ako su nekog preskočene. Ne ljuti. Počinjemo zvanično sutra popodne, počinje tehnički pregled. Subota je trening, zvanični i nezvanični, i nedelja je trka. Divno. Gospodine Denčiću, kakva su, da kažem, kakvo je raspoloženje u timu, kakva su vozila, da kažem, ova izuzetna kola, šta je nešto što, koja će se kola, da kažem, pored svih kola, da ne spominjamo baš brendove, kako ste ih spremili? Upravo sam hteo da vam kažem da ste došli u Ergelu od preko 1000 konjskih snaga u par vozila, što je naravno imperativ i za pobedu i za dobre rezultate. Tu imamo vrhunski spremne automobile koji će, nadam se, osvojiti prve pobede u svim klasama u kojima nastupamo na Zlatiboru i naravno šampionsku titulu. Pozdravite naslednika. Hoćemo, naravno. Očekujemo od njega maksimalnu pobedu. I mi se nadamo da će Aleksandar da dominira na ovoj trci. On je sad trenutno na fakultetu, ali vas pozdravlja. Naravno. A ja kao konjoljub sam morao jutro zabudim sa tolikim konjskim snagama, tako? Tako je, jer tako je. Jer mojima znači upravo to. Tako je. Želimo vam svu sreću da trke proteku u najboljem, što se kaže, svetlo. Veliki pozdrav za Zlatibor, za Užice, za ceo kraj i da se lepo provedete. Hvala. I da dođete s medaljama.